U kom pravcu će se kretati dubinska promjena spoljne politike Srbije koju je najavio predsjednik Srbije Vučić? Još dalje od usaglašavanja sa spoljnom politikom Evropske unije ili bliže njoj? Šta znači najavljeni reciprocitet prema zemljama koje su bile uzdržane prilikom glasanja u Savetu Evrope o Kosovu? Šta znači glas za, protiv ili uzdržan za članstvo Kosova u Savetu Evrope? Ali Srbija krši briselski sporazum iz 2013. protivjeći se članstvu Kosova u Savetu Evrope. Da li je eventualno članstvo Kosova u toj organizaciji deo njegovih evropskih integracija ili nije? O tome sa karijernim diplomatama Brankom Brankovićem i Duškom Lopandićem. U penziji, naravno. Dobar dan. Dobar dan, dobro nam došli. Gospodine Brankoviću, ajde. Kako vi ocenjujete najavu predsjednika da o tim značajnim, dubinskim, kako je rekao, suštinskim promjenama u spoljnoj politici, ali ne tektonskim, ali će biti suštinske? Ne, dubinske. Ne, tektonske, ali suštinske. Ajde, završite vas dvojica, onda da počnem ja. Već smo završili. Imamo vrlo kratka pitanja. Vrlo kratko. Izvolite. Dobro. Prvo, ja mislim da se to pogrešno tumači. Mnogi su skočili i misle da će sad to biti neke promjene stava prema Grčkoj, pre svega, i Slovačkoj, koje nisu priznale Kosovo. Od toga nema ništa. Neće to biti. Ni Grčka, ni Slovačka nisu priznale Kosovo, a uzdržale su se iz određenih razloga o kojima možemo poslije da pričamo. Ja imam i svoje mišljenje i stav. Kad su pitanje promjene, jasno je kod dan da te promjene mogu da budu upravo prema zemljama koje su priznale Kosovo i koje su glasale za ulazak Kosova u Savet Evrope iz prostog razloga što tu ima mnogo, uslovno rečeno, rupa gde se može jako mnogo kazati, izvinite gospodo, vi od nas tražite ovo, e pa neće moći više. I ja očekujem vrlo ozbiljno ponašanje naše, kao i uvek, sada 2. maja, odnosno 3. maja, kad počnu razgovori vezani za Kosovo, nazvamo dijalog između Beograda i Prištine, tu mi možemo jako mnogo da upravo ovo što je Vučić rekao, po mom mišljenju možda grešim, da stanemo na određeni branik, uslovno rečeno, naših stavova, s obzirom da su te zemlje koje podržavaju Kurtija uradile ovo, a to znači tražile prijem u Savet Evrope. Na sve to samo još jednu rečenicu. Pazite, taj Savet Evrope je prazna priča, to odavno više nije nikakvo ozbiljno i uticajno telo, ali je činjenica da postoji i činjenica je isto tako da se sad pokušava na mala vrata preko njih, pa znate da je pokušano i preko UNESCO-a, pa onda preko ove policijske organizacije da se proguraju. U ovom, svi znamo da je ovo početak, a da je proces jako dug, čak su i oni svi u Savetu Evrope rekli, a to ima da traje 2-3 godine. Prema tome postavlja se pitanje ko živ, ko mrtav za 2-3 godine. Ući ćemo mi dubinski u to, nego samo na početku nešto da razjasnim. Dubinski. Ako ja dobro razumijem, vi me ispravite. Da bi Kosovo na kraju završilo u Savetu Evrope, bitni su glasovi za. Samo se za računaju. Da li je neko protiv, da li je neko uzdržan, da li neko nije glasao kao Jermenija, je irelevantno za članstvo Kosova u Savetu Evrope. Ako ima većinu? Dvotrećinsku. Da, dvotrećinsku. A ono ima, a dobio je čak jedan za glas. Za sada. Glas manje od onih država koje su priznale. 34 su priznale, Mađarska nije glasala, glasala. Mađarska nije. Zašto je rukovodstvo toliko ljuto na ove koji su bili uzdržani? Kad oni nisu glasali za, nisu priznali, ali nisu ni glasali protiv. Kakva ima veze razlika između protiv i uzdržan, kad nije za? Pa, verovatno treba pitati rukovodstvo zašto su napravili tu razliku. Ja mislim da, ja sam čitao onaj dogovor, sporazum na koji se poziva ostalom ova odluka o početku procedure ulaska Kosova u Savet Evrope, dakle briselski i ohridski sporazum, tamo piše
koliko sam mogao da zapamtim, Srbija se neće protiviti članstvu Kosova u međunarodnim organizacijama. Imamo i onaj aranžman iz 2013. gde piše Srbija i Kosovo neće sprečavati jedno drugo na evropskom putu. Dakle, iz tog ugla posmatrano, a da se stavim sad u poziciju nekog stranog diplomate, ja ne bih mogao da razumijem zašto ovakve emotivne reakcije na nešto što je de facto prihvaćeno s naše strane u proceduri pregovora oko dijaloga. To je jedna stvar. Naravno da je sam činjenica, posebno u ovim okolnostima gde je još uvijek mnogo tenzija na terenu, gde ništa nije dogovoreno, gde su Srbi izašli iz institucija, gde Kurtijeva vlada praktično na dnevnom nivou izaziva nove incidente ili potencijalne incidente, da je neprijatno da vidite da na neki način sve je to nagrađeno sa ovom procedurom. U tom smislu možemo da razumemo nezadovoljstvo s naše strane, ali nekako s druge strane postavlja se pitanje i nisam video odgovor nigde u izjavama naših predstavnika zašto to tako oštre reakcije, posebno kad je rečeno da su crvene linije s naše strane članstvo jedinim nacijama. Niko nije pominjao Savet Evrope. Sad ću vam reći, gospodine Lopandiću, gde se možda krije, ja sam novinar, vi ste stručnjak, bolje to znate od mene. Vučić je rekao, nećemo seći nogu na kojoj stojimo. Znači, nećemo, ali ćemo se u buduće, kako kaže, više okrenuti pravim prijateljima. I sada, šta je po vama, ja vas pitam, šta je sporno u tome, ako on kaže da mora da se zna da prijateljske zemlje moraju da nam budu prioritet? To nema veze sa briselskim sporazumom, nema veze sa... Jeste, mislite sad u kontekstu ove najave strategije? Jeste, strategije. Pa dobro je da se najavi i da se radi na strategiji. Može, naravno, da se konstatuje da do sada, znači, nije bilo strategije. Ja sam slučajno, gospodin Branković, kolega, zna za GAP, jel? Posle toga je bilo u ministarstvu nešto što se umjesto GAP zvalo OAPS. Pa šta je GAP? GAP je grupa za analizu i planiranje. Nekada je, recimo, Budimir Lončar, Milivoj Maksić i mnogi su vodili. Dakle, ja sam sticajem okolnosti pred kraj karijere vodio nešto slično i mogu da kažem da zaista nisam nikakve uslove imao da radim na strategijama unutar ministarstva. I to je jedno pitanje koje možda će sad da se popravi, tako da kažem. Mi smo imali jedno odeljenje koje je potpuno razgrađeno bilo, gde se za svaku akciju mora da imate resurse. Ja se pitam odakle treba da se počne tamo, ako znam, mislim, kako je stanje u ministarstvu i kakav je nered tamo napravljen. Taj nekadašnji ugledni GAP na kraju je sveden bio da bude deo odeljenja za bezbednost, oni što se bave fizičkim ulaskom u zgradu, tako da kažem. Dakle, ima tu zaista puno prostora, se radi na strategijama i o raznim pitanjima, od kažem, organizacije i delovanja diplomatskog, pa do, recimo, nekih specifičnih, recimo, mi smo zapustili ekonomsku diplomatiju i druge stvari. Dakle, s jedne strane, mislim da, to je naravno moje lično mišljenje, da ovo malo reakcija na sad Evrope, malo skretanje teme na sad bilateralne odnose prema nekim zemljama, ali ne vidim da Srbija baš ima neki veliki prostor da... Na koje zemlje mislite kad kažete bilateralne odnose? Pa verovato ovo što je pominjano, dakle to ko su nam veći ili manji prijatelji, jel? Recimo, zaista Mađarska koja je glasala protiv, dakle, to je nespecifično, da, nespecifično. I pokazala se kao pravi prijatelj. Da, ali opet s druge strane, postavlja se... Vučić je zahvalio Orbanu javno. Evo, imamo eksperta za Rumuniju. Postavlja se pitanje u kojoj meri su naši odnosi prema Mađarskoj s jedne strane i Rumuniji s druge uravnoteženi. To je pitanje strategije, recimo. Da li mi zaista, da možda ne preterujemo malo sa... Sa zemljom koja je priznala Kosovo u odnosu na zemlju koju nije priznala. I koja je isto glasala protiv. Pazite, uravnoteženost odnosa ne zavisi od tasa ili vage.
zavisi od odnosa bilateralnih sa tim zemljama. Prema tome, odnosi s Rumunijom su jedno, odnosi sa Mađarskom su drugo, odnosi sa Sjedinjenim Američkim Državama su treće. Prema tome... A ti odnosi zavise valjda i od nas, ne samo od njih. Hvala Bogu, nego ja to ću da kažem, ako se mi okrećemo tim i takvim odnosima ili preispitujemo nešto, onda je to isključivo bilaterala, ne možemo da pravimo balans, da vidimo kakvi smo prema Rumunima, takvi smo prema Mađarima. To, ili obrnuto. To nema blage veze, ne možemo, to su dve potpuno različite države, tri države i tako dalje, i svaka od njih ima različite interese, a mi svoje interese, kad je u pitanju da se vratimo opet na Kosovo i Metohiju. Prema tome, u ovom trenutku je mnogo važnije gde smo mi, imamo li strategiju, a imamo je, garantovo imamo. Ovo pazite, imamo. Strategiju što je, imamo i što to odličnu strategiju. Da ćete ne. Na tu strategiju vjerovatno misli. Strategije je uvek bilo, ali se strategija u saglasnosti sa ponašanjima u svetskim zbivanjima ili evropskim uvek dopunjava ili se kao takva neki delovi se brišu, neki se novi dodaju, u saglasnosti s jedne strane sa ponašanjem naših partnera, ali i našim interesima. Dobro, sad mi objasnite zašto su nam veći prijatelji oni koji su glasali protiv, kao recimo Španija i Mađarska, koje su priznale Kosovo, koje Mađarska priznala Kosovo, od onih koji su bili uzdržani, kao što je Slovačka, Grčka i Ukrajina. Odmah da vam kažem, u diplomatiji... Kad se računa samo glas za. U diplomatiji i međunarodnim odnosima se tako ne vaga. Mi znamo tačno koji su naši interesi kad je u pitanju Grčka i Slovačka. Ja kažem, nisu priznali Kosovo, a postoje razlozi zašto je Grčka to radila i Slovačka. O tome, ako ćemo imati dva minuta vremena, mogu da kažem. Ništa nama veći ili manji prijatelji nisu ni Španci, ni Rumuni, ni Kipar, koji su evidentno isto nisu priznali Kosovo i glasali onako kako su glasali. Niti nam je neprijatelj onaj koji je glasao ili priznao Kosovo, mi pristupamo njima sa sasvim drugim osnovama. Mi imamo odlične odnose i sa Nemcima i sa Francuzima. Nismo mi, ne bacamo mi ovi prijatelji, ovi neprijatelji. To u diplomatiji nema. Slovačka i Grčka nisu bili protiv, nego uzdržani. Evo, ja mogu da vam kažem što ja mislim. Gledajući iskustvo koje imam, a i gledajući raznorazna ponašanja, pogotovo u zadnje vreme prema nama, nije više stvar pritiska na Slovačku ili Grčku da je bilo malo veće kao što se radi. Ja sam bio u Rumuniji, to je neviđen pritisak, pre svega Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, na Rumuniju da prizna, ali ona neće odoleva. Da prizna. Ni Grčka ni Slovačka nisu priznale. Ali ovo oko glasanja, to od pritisaka prelazi u ucenu. I ubeđen sam, prema mnogo koje čemu, da je Grčka drastično, kako da kažem, stavljeno joj je do znanja i ucenjena je da pošto je užasnim ekonomskim problemima, pazite šta radite, može se desiti da Evropa, pošto je to sad Savet Evrope, a i Amerikanci malo zavrnu slavine, iako ste članica Evropske unije, u odnosu na to šta vama treba u zemlji pod jedan, pod dva ubeđen sam da je došlo i do nekih ucena vezanih za odnose Grčke i Turske, jer je Turska članica NATO-a, isto kao i Grčka, ali Turska iskače. Turska hoće da se umeša u ovaj, odnosno da posreduje ako može između Rusije i Ukrajine i tako dalje i tako dalje. Kad su Slovaci u pitanju, nemojmo se zavaravati, Lajček je Slovak, bivši ministar spoljnih poslova. Ubeđen sam da su ih ucenili, rekli, pazi, barem ovo uradite jer... Ko, Nemci i Francuzi, pošto Amerika nije član Saveta Evrope. Pazite, ona nije član Saveta Evrope, ali kad je... Ali kad je u pitanju Kosova i Metohija, onda su Amerikanci glavni, pošto vi Francuzi i Nemce. Sigurno su rekli, gospodo, Lajček i tako nešto mnogo nije uspeo, nemojte da ga smenjujemo. On je predstavnik, a bio je ministar spoljnih poslova. Prema tome, Slovačka ne može tako sa svojim ministrom spoljnih poslova i ima razloga, kao zemlja koja nije priznala Kosovo, da ima
jednoga čoveka u liku Lajčaka da vodi to. Dobro, e sad pitanje ovako glasi za vas, gospodin Lopantić. Da li u spoljnoj politici, kad pričamo o strategiji, interesima i tako dalje, je običaj da kad mi imamo svoje naše interese, oni su zapisani, nekad su javni, nekad baš nisu javni i tako dalje, što je sve u redu. Razmišljanje i o interesima onih drugih. U ovom slučaju konkretno mislim na Ukrajinu. Ukrajina dobija ogromnu pomoć da se odbrani od ruske agresije. Definitivno zavisi od Zapada kolektivnog, od Amerike i tako dalje. Ako ćemo da pričamo o pritiscima na Grčku i na Slovačku, onda su svakako pritisci na Ukrajinu bili mnogo veći i mnogo značajniji i na kraju kraja mnogo delotvorniji. Pa ipak, Ukrajina nije priznala Kosovo i verovatno iz svog interesa nije htela da glasa protiv, nego je bila uzdržana, ali bitno je da nije bila za, zato što se samo glasovi za guraju Kosovo u Savet Evrope. Zar mi ne možemo da razumemo tu poziciju, evo, Slovačke, Grčke, svakako i Ukrajine, nego se ljutimo na Ukrajini što je bila uzdržana? Ta pitanja ljutnije u našoj spoljnoj politici, naravno, su poznata, jel, dešavala su se, sećamo se da smo se ljutili 15 dana na Francusku, što je Haradinaj nije bio isporučen, onda u jednom momentu, posle je Srpska lista bila u koaliciji s njim u Prištini i ništa to nije smetalo, dakle, u onom momentu. Dakle, u spoljnoj politici si generalno emocije i ljutnje ili obrnuto neki izlivi oduševljenja nemaju neku suštinsku ulogu, posebno ako govorimo o strategijama. One možda imaju neku funkciju koja se odnosi na unutrašnju politiku i na, da kažemo, poruke koje se šalju domaćoj javnosti. Ali mislim da važnije pitanje, mislim, ovdje naravno možemo da razgovaramo o svakoj zemlji pojedinačno, zašto je ovo ili ono uradila, što je ipak, kao ja se slažem s tim, mislim, ne možemo na osnovu jedne odluke ili jednog događaja, jednog dana da sad koncipiramo našu strategiju prema toj zemlji, ima i znatno drugih pitanja, interesa i tako dalje prema svakoj od njih. Ali je pitanje u stvari osnovno ovog konteksta, dakle, po meni, koji ima veze sa pregovorima, odnosno sa dijalogom. Dakle, zašto baš u ovom momentu Kosovo je već odavno podnelo zahtev za članstvo, kao i za neke druge organizacije, zašto u ovom momentu se to aktivira kad je, tako da kažem, usred pregovaranja i to vrlo osjetljivog, znamo da još uvijek nije došlo do pomaka, praktično vidjet ćemo 2. maja oko te zajednice srpskih opština. I to je ono ključno pitanje, dakle, koje bi verovatno možda mogli da razmotrimo ili naša diplomatija da nam govori. A naš ministar je spoljnih poslova isto izrazio iznenađenje tim što se desilo, da li je to isto neka reakcija koja je odgovarajuća kad se radi o ministru svojih poslova da iznenađe s nečim što je trebalo, jel, da se isplanira i... Gospodine Lopantić, čekaj, Zorane, vešto ste izbjegli da date pravi odgovor na kolegino, na pitanje koje vam postavio kolega. Sad ću da vam ja postavim drugačije to isto pitanje. Kako ocenjujete da su predstavnici Ukrajine zahtevali pauzu, da se konsultuju sa predstavnicima Sjedinjenih Američkih Država i Evropske... Sa Kijevom, kakvim Američkih Država? Pa sa Kijevom, ja. Pa sa svojom vladom. Sa predstavnicima Sjedinjenih Američkih Država. Vrlo sam precizan rekao, ne sa svojom vladom. Ako hoćeš i sa svojom vladom, sa Amerikancima i sa Evropskom unijom, kako će i šta glasati. A pri tome treba podsjetiti naš stav na koji ti podsjećaš mesecima, kad je bilo reći o teritorijalnom integritetu Ukrajine, Srbija je pokazala iskreno svoj stav.
pa i Ukrajina nije priznala Kosovo i nije glasala za prijem Kosova. Dobro, kako ocenjujete to da traži pauzu, da se konsultuje ni sa kim drugim nego sa Amerikancima i Evropskom unijom? Za svojom vladom se konsultuje. Zašto bih ja komentarisao nešto o čemu ništa ne znam i što sam čuo iz treće ruke? Da li je to uobičajeno u diplomatiji? Evo da vam preformulišem. Da li je uobičajeno da se pre takvih glasanja konsultujete sa vladom? Ja isto ne znam što kaže kolega, slažem se, ali mogu da mislim šta je bilo i zašto je bilo. Ukrajina je odvojena od Grčke. To kažu mediji, svi mediji su to primetili. Ukrajina je opet drugi slučaj za razliku od Grčke i Slovačke. Teži slučaj. Ukrajina, kako god hoćete, nazovite ga, ali je činjenica da ona ne može da glasa onako kako su hteli da se primi, zbog toga što jednostavno ima jedan deo za koji ona kaže da mora da ga povrati. Gde su Rusi? Donbas je ostalo. Prema tome, znači, ne može. Ali isto tako, da bi udovoljili onima od ozgo koji ih naoružavaju, oni su rekli tu najmanju ruku ćemo se uzdržati, nećemo glasati protiv. Jako, ako je neko trebalo da glasa protiv, to je trebalo da bude upravo Ukrajina. I zato je ona sasvim drugi slučaj, razumete? Kao što i Moldavija ne može zbog Pridnestrovlja ništa drugo da uradi, ali ostaju, da konstatujemo nešto što je evidentno, te zemlje koje nisu priznale ostaju pri tome da ne priznaju, a ovde u ovim i ovakvim varijantama imaju određene varijacije. Ovo što je kolega malo pre rekao, vezano za članstvo u raznim organizacijama i tako da, nemoj da se zavaravamo, Savet Evrope prvi put sada glasa, što se ranije nije dešavalo, jer svaki novi član je priman praktično sa aklamacijom. Ovo je prvi put da je preglasavanje, ma kakvo bilo, ma koliko da su dobili ovu većinu. A to mu piše u statutu, da se dve trećine... Čekajte, je li to presedan ili sramota, kako kaže predsjednik Vučić? Pa sad ja mislim da je presedan za Savet Evrope, a sramota za one koji su glasali za. Prema to ja bi tu napravio eventualnu razliku. I tu u stvari dosadašnja praksa, znaš ti, vrlo dobro je bilo, nikad ništa nije bilo glasano. Pazite, kad je opšte prihvaćeno na što se zove aklamacija, mnogi članice Ujedinjenim nacijama nikad se ne primaju dvotrećinskom većinom, nego aklamacijom. Ja sam bio prisutan u Njujorku kad smo glasali sve aklamacijom i tako i u Savetu Evrope. Ovo je sad prvi put da se ide na preglasavanje, pa onda ide cela ona procedura koja treba i ko zna kako će i na što će da izađe. Ali, samo jednom rečenicom, Grčka, Slovačka, Ukrajina, to su tri različita slučaje. Zašto su se uzdržali, ali je najvažnije da ne priznaju. Moldave, naravno, ali nisu priznali Kosovo, što je za nas najvažnije. A da se vratim samo s jednom rečenicom, predstoji razgovor i ovi u sada dijalog i tako dalje. Ne može to da ostane bez naše reakcije vezane za insistiranje onih koji hoće ovo ili ono i podržavaju Kurtija, da guraju Kurtija u međunarodnu organizaciju kao što je Savet Evrope, jer kako reče kolega, Briselski sporazum je rekao, ne znam, nećemo da se da bome, ali isto tako je rečeno i zahtevano da neće Albanci da traže nova priznanja i kao mi da ne tražimo od priznavanja. Međutim, nije prošlo 24 sata, Albanci su krenuli ponovno u traženje priznanja. U Vašingtonskom sporazumu i godinu dana je bilo oročeno to. Može, u redu, ali je sve jedno. Ja hoću da kažem, to je kompleks jedan svih ovih šta se događa i naravno njima se ne može verovati šta će da radi. Sad ja vas da pitam oko toga što ste rekli, da uprkos ovome što se dešava na Kosovu, uprkos neformiranju zajednice opština sa srpskom većinom, na neki način Kosovo se nagrađuje, neću reći Kurti, nego Kosovo. Ima to veze s Kurtijom i da je neko drugi. Da, treba dodati ove vize, proceduru ukidanja viza prema vizne liberalizacije. Sad moje pitanje ovako glasi, jer se to Kosovo nagrađuje ili se Srbija kažnjava zbog neuvođenja sankcija?
Rusiju? A, da, ja, to je u stvari ključno pitanje gde se nalazi Srbija u ovom kontekstu. Dakle, da li vidimo sad jedan proces koji je neobičan. Prvo, s jedne strane, i to isto je jedan deo diplomatskih pregovaranja, obično kad su pregovori u toku, ne rade se paralelno neke tako stvari nagrađivanja ili kažnjavanja, jer pregovori jednostavno nisu završeni. Nisu kompletirani, ne znamo još kako će, recimo, implementacija da se vrši, a očigledno će da bude novih problema, vidimo sad, evo, najave oko Mitrovice, već su neke jednostrane nove odluke, znači svaki put, gotovo na dnevnoj bazi, ali nedeljno obavezno neka provokacija iz Prištine dolazi. Dakle, otkud to da se s jedne strane Prištine nagrađuje, ja ne vidim za Srbiju zaista u ovom kontekstu međunarodnom gde su te naše prednosti sad, šta mi dobijamo, gde su naše šargarepe. Vidimo mi dosta ovih štapova koji dobivamo, ali gde je šargarepa i kad se radi o Evropskoj uniji? Da li smo mi odgovorni za to? Da li je naša ta strategija koja je kontradiktorna i tu dolazim sad na vaše pitanje, da kontradiktorna strategija da mi u suštini imamo jednu strategiju, to je ulazak u Evropsku uniju, ali vodimo taktički ili ne znam zašto politiku koja je suprotna tome, uključujući i neuvođenje bar nekih sankcija prema Rusiji, i tu smo uporni. Iako da malo rezimiram, ako se mogu setiti svega što je govoreno oko, da kažemo, tog našeg položaja. Dakle, prva slika koja je posle izbijanja rata, a da samo naglasim, rat je potpuno promenio okolnosti u Evropi. Mi danas ne možemo govorimo o evropskim odnosima kao da je to pre 22. februara 22. godine. Ovo je nova situacija. Rečeno je, bit ćemo ispod kamena, nećemo ništa da... Međutim, to ispod kamena baš naša spoljna politika i nije sprovela. Ne znam kako je bilo ispod kamena da se u jednim nacijama potpisuje sporazum javno sa Rusijom ili da naš ministar tadašnji ide u Rusiju da bi neka dokumenta tamo odneo i tako dalje u toku rata. Dakle, nismo bili baš ispod kamena. Onda smo rekli, vrludat ćemo. Voludanje spoljnopolitičko je isto opravdano, to je taktika. Kakav vam je to izraz, voludati? Vrludati, citiram predsjednika Vučića. Ne znam što znači. Dakle, naša politika je voludanja. Vrludanja, aha. E sad, smo došli do strategije. Voludanje je suprotno strategije. Dakle, prvo smo imali voludanje koje nas nigde nije dovelo ponovo. Nismo se ni pomerili nikad kad se radi o Evropskoj uniji ni drugim stvarima. I sad imamo najavu strategije, vidjet ćemo šta će biti sa tom strategijom. Može da bude strategija vrludanje? Pa, to nije strategija, kažem, suprotno je. To je suprotno. Ako mogu samo reći, ovo što kolega reče kao Evropska unija, mi ne usaglašavamo naše stavove. Pogledajte vi Evropsku uniju. Mađarska članica Evropske unije nije uvela sankcije. I glasala je... Kako nije uvela? Sve je uvela sankcije prema Rusiji. A prema Rusima, to su priče, oni uveli su sankcije, ali primaju naftu. Pa nema u Dunavu ni jedan ruski tajkun jahtu. Onda imamo pet zemalja koje nisu priznale Kosovo. Tu diže se kosa na glavi i Britanci, odnosno dobro, nisu više u Evropskoj uniji i tako dalje. Znači, prvo Evropa treba da usaglasi stavove svoje, da bismo mi mogli da znamo šta je to što mi treba da usaglašavamo. Evropa danas, pogotovo posle ovih sankcija koje su uveli i gdje su dobili po glavi i gdje se ponašaju na svaki način. Pa šta mislite da su Macron i von der Leyen išle u Kinu tek tako? Što nisu ovo što je sad na kraju? Ne bih rekao sada iz Evrope za to što kažete, to što izgovarate, da mi prvo nađemo stavove, pa ćete onda vi da se usaglašavate, pošto vama nije jasno šta je naš stav. Zar vam ne bih neko rekao, to je samo izgovor? Oni mogu da kažu šta god hoće, ali nama to nije nikakav izgovor. Ne možemo mi da slušamo šta Evropska unija nama traži, a istovremeno raznorazne zemlje ne reaguju, niti rade, niti ispunjavaju sve što je zahtev Evropske unije. Nemojte da se zavaravamo, to nije. E, dobro. Odnosi sa Kinom, odnosi sa svima redom su sasvim drugačije. A da li je onda posljedica toga upravo ovo?
ulazak Kosova u Savet Evrope, možda posle u neku drugu organizaciju, pa oni kažu ovako, samo vi, braćo Srbije u Beogradu, nastavite sa tim opravdanjima kako vama nije jasno šta je evropska politika, dok ste vi na tom putu vrludanja i neusaglašavanja sa spoljnom, mi ćemo polako završimo s Kosovom, nama odgovara ta vaša politika. Ali ovog trenutka, ovo što je vezano za Savet Evrope, to je samo trenutna politička inicijativa, znaju oni da to ne može da prođe, niti će da prođe. Kao kad imaju dve trećine. Dok dođe još kroz četiri faze šta treba da prođe, o tom potom. Ali postavlja se ozbiljno pitanje kako i na koji način će oni gde će dođe. Ovo je jedan, kako da kažem, interim zahtev da bi se izvršio pritisak na nas i to pred ovu narednu rundu s jedne strane. S druge strane, sve ovo što reče kolega što se događa na Kosovu, te hoće da otvore most, te ne znam, glasanje ovako ili onako, prema tome to uvek pred neki susret dođu na ovakvu stvar. E sad, opet vam kažem, Savet Evrope i ovo glasanje je samo jedan interim za koji sami ovi koji predlažu nisu ubeđeni da će da prođe. Pustite li to dvotrećinska većina, dok dođe do eventualnog glasanja. Da li bi do ovoga došlo, početka prijema Kosova u Savet Evrope, da smo uveli sankcije Rusiji ili da nije bilo rata i agresije Ruske. Evo recimo, oni imaju 2/3, 34 glasa tamo od 46, već godinama, tako. I nikad to nije došlo na dnevni red. E sad, da li je to došlo na dnevni red upravo zbog agresije Ruske? To zbog agresije Rusije nije došlo. A što nije onda došlo ranije? Molim? A što onda nije došlo ranije? Zato što im je sada u ovom trenutku taj exercise, kako se zove, jako potreban. Znači, ipak je zbog agresije. Ne, jer upravo gube sve moguće pozicije u Ukrajini, i ne samo u Ukrajini, gube pozicije i de facto u odnosu na Kosovo, jer mi ne prihvatamo bilo ultimatume, bilo šta drugo. Prema tome, zna se, zajednica srpskih opština mora, to 10 godina nije ispunjeno, da ne ponavljam ko Švaba tralala, kako se kaže, i svi su pritisli, sad evo jutro sam gledao u intervju američkog ambasadora u vili tamo, valjda sinoć ili jutro s intervju, koji je glasno rekao ovo mora zajednica srpskih opština se ispuni i dalje nije uopšte, kaže mi smo za evropski put Srbije. Hoćemo mi, ni uopšte sporno da li hoćemo ili nećemo da idemo, da budemo kao članovi Evropske unije, ali nećemo da budemo u Evropskoj uniji po trčku. Dobro. Izvinite. Ni politički, ni bilo koji drugi. Mi ne prihvatamo ultimatume. Da li može onda da se kaže ni Kurti ne prihvata ultimatume? Oni ga pritiskaju i on kaže neću. Znači i on je čvrst kao i... Kurti je irelevantan. Postoje Sjedinjene Američke Države iza toga. A usput, što ne prihvata ultimatume, dobija nagrade, viznu liberalizaciju, početak procedure. Nešto tu nije jasno. On sluša, što mu se kaže? Ima kod Makijavelija jedna pričica, mala u njegovoj, ali Cezare Borgia, koga je Makijaveli objasnio u onom njegovom delu Vladalac, kaže, priča njemu, Makijaveli je zaista bio poslanik od Cezara Borđi, koji kaže, u ovoj situaciji gde smo mi u ratu sa nekim, kaže, ovi što su neutralni, kaže, oni u svakom slučaju gube, kaže, oni postiču sumnje s naše strane da su nam saveznici, a istovremeno ovi drugi ih smatraju neprijateljima. Dakle, kad dođe do velikog konflikta, kad su u pitanju neke, da kažemo, mirni odnosi kao što su bili u vreme hladnog rata, pa je moglo da se vodi ta politika neutralnosti, nesvrstanosti i slično, danas su tako zaoštreni odnosi da kad ste neutralni, da vas jedni i drugi, da vas gledaju ispod oka, sumnjivi ste, i to je ono što se nama dešava. I to ovo je, ja se slažem s vama, dakle, naša takozvana politika neutralnosti, ne govorimo vojno, govorimo politički, jer mi jednom prihvatimo deklaraciju Evropske unije, recimo o Belorusiji, a pa sljedeći put opet ne prihvatimo, pa ponovo, dakle, ne zna se Srbija kako da se ponaša,
i kako će tog jutra oni koji odlučuju da budu raspoloženi, a od toga zavisi naša spoljna politika. I onda smo dovedeni u situaciju gde se u stvari naša međunarodna pozicija urušava praktično. Iako smo, moram da se istakne, relativno kooperativni i tražimo konsensus u ovim pregovorima o dijalogu, i druga strana očigledno je stalno pravi provokacije. Zna se naša spoljna politika. Moramo da završimo. Apsolutno se zna. Ali mislim da je bitnije rezultati. To, spoljna politika, kakva je, kakva je, koji su rezultati. Ni Amerikanci imaju spoljnu politiku, ali rezultati zna se kakve su. Mi vam zahvaljujemo na pokušaj razjašnjenja nekih dilema. Ako smo uspeli, dobro. Jeste.